11:32, dobar dan, ako ste sa nama od ovog momenta, propustili ste neke važne stvari, ali neke bitne, krucijalne tek dolaze u nastavku emisije. Koliko ste puta čuli da je uz vežbanje potrebno da se i zdravo hranite, ali i zdravo vežbate, verovatno mnogo puta. To nije lako ni mnogo iskusnijim vežbačima, kamoli nekom početniku. Posebno onaj deo oko ishrane, zato je celokupan, da kažemo, pregled i dijagnostika organizma od velikog značaja za svakog ko kreće u avanturu zdrave ishrane i treninga. TEND je potpuno novi program koji ćemo danas da vam predstavimo. Moj gost je idejni tvorac ove priče, Strahinja Kukić iz Novog Sada. Strahinja, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Hvala što si danas u otvorenom studiju kod mene. I ti ja se dugo poznajemo i kada si bio u jutarnjem programu pre godinu, boga mi nešto, tada smo radili ispitivanje kvantnom aparatom, tako i ja sam tada već vidio veliki potencijal u tebi. Međutim, od tada do sada se mnogo toga lepog desilo, ti si izdao jednu lepu knjigu i o tome ćemo da kažemo reč dve kasnije, ali hajmo da krenemo s jednim uopštenim pitanjem. Da li se može jesti srpska zdrava hrana ili srpska hrana generalno i biti fit? Da, smatram da u suštini može. Stvar je samo u tome što poslednjih godina je došlo do ekspanzije fabrika, ali tako, i došlo do ekspanzije, odnosno do razvoja stočarstva u tom kontekstu da stoka više ne pase. Odnosno, stoka je prinuđena da bude na farmama. I u tom kontekstu, usled nedostatka sunca i usled nepašenja trave, stoka ima manje omega 3 u sebi, odnosno sadrži više omega 6 masnih kiselina koje stvaraju upale. Te stoga, odnosno odgovor na to pitanje bi bio da, u redu je ako se jede stvarno domaća hrana. Ali to je gotovo nemoguće danas naći. Osim ako vi nemate u svojom, da kažemo, dvorištu goveče, svinju, prase, pa znate da ste ga vi gajili. Da, ima. Ali ima opcija da se uzme sa laša meso. Dobro, to vi iz Vojvodine, a šta mi da radimo? Kako mi iz Beograda, koji živimo ovde na asfaltu, da to jedemo? Dolaze ljudi na pijace, donose domaće jaja, donose domaće meso. Organsko, što bi se reklo. Pa da, ne sme se klasifikuje tako baš kao organsko, ali praktično da. Da, dobro. Zašto jedemo više nego što nam je potrebno? Evo ovako, malo pre ovo o čemu sam govorio može da bude jedan od uzročnika. Dakle, poslednjih godina baš se puno istražuje jedan hormon, zove se leptin, je li tako? Istražuje se hormon koji se zove grelin. U suštini, leptin i grelin su hormoni sitosti i gladi. Ako unosimo previše omega 6 masnih kiselina, ako unosimo suncokretovo ulje koje je rafinisano, ako unosimo te loše masne kiseline, dolazi do zapaljenja na ćeliji. I ćelija tada ne može da oseti hormon sitosti. Dakle, mi pojedemo, napravimo zapaljenje, to zapaljenje ne dozvoli da se veže hormon sitosti za mozak i mi smo gladni. Da, o tome pišeš u tvojoj knjizi, između ostalog. O tome sam pisao, da, u jednom delu. Da. E sada, osim tih hormona, jako je važan i hormon stresa. Tako je. Ja sam to rekao u najavi da ćemo o tome da govorimo kada smo počeli emisiju oko 10:30. Hajmo da objasnimo hormon stresa, ishrana i psihološka glad. Da, u redu. Evo, opet ću pomenuti ovo što sam i malo pre. Dakle, zapaljenja, one indukuju skokove hormona stresa. Dakle, mi imamo hranu koja smanjuje hormon stresa, imamo hranu koja povećava hormon stresa. Hrana koja umanjuje hormon stresa je hrana koja je bogata omega-3 masnim kiselinama i hrana koja je dobro izbalansirana. Hrana koja podiže hormon stresa je, između ostalog, malo pre pomenut margarin, suncokretovo ulje, ti rafinisani proizvodi, oni prave zapaljenja, zapaljenje podižu hormon stresa, te se čovek oseti uznemireno. Dakle, hrana može da smiruje hormon stresa i podiže hormon stresa. E sad, u tom kontekstu, psihološke gladi. Ja smatram da psihološka glad nastaje tek onog trena kada se dugo vremena unose loše namirnice. Dakle, telo ne oseti dugo vremena hormon sitosti i čovek ima stalnu potrebu da jede i onda jednom kada pređe na zdravu ishranu i dalje ne oseti hormon sitosti jedan period. On bude kao gladan? On zapravo bude gladan. On zapravo bude gladan. S tim da je to otišlo jedan korak dalje, ali tako Amerikanci imaju taj izraz comfort food, gde u stvari zapravo je i naučno dokazano u više navrata da šećer
i visokofruktozni kukuruzni sirup direktno izazivaju dopaminsku zavisnost, odnosno slično kao kada se konzumiraju neke droge i tako dalje, izaziva baš takvu zavisnost. Dve nedelje treba se izlečiti. Molim te, da pojasnimo sada to. Ovo je izuzetno važno što si sada rekao. Dakle, šećeri i taj glukozno-fruktozni sirup. Visokofruktozni. Visok. Tako je. Toga ima u svim slatkišima, konditorskim, da kažemo, proizvodima, bananicama, onim famoznim, kada uzmemo, daj da podijem jednu bananicu i tako dalje. Dakle, šta da radimo, pošto nam se u mozgu stvori ta zavisnost? To je veliki problem. I onda kao daj još. I taman se očistimo, uzmemo jednu količinu nekog šećera, kao da smo sve ovo ostalo što smo, da kažem, ulagali u sebe, bacili pod noge. Je li tako? Tačno tako. Zapravo, fizička zavisnost nije ništa strašna. Dakle, ona nemamo nikakve krize gde se mi znojimo, tresemo i tako dalje. Fizička zavisnost je neznatna. Psihološka zavisnost je problematična. Dakle, fizička zavisnost traje maksimalno dve nedelje. I to je kao jedan blag osjećaj nesigurnosti u toku promene načina ishrane. Kao blag osjećaj nesigurnosti, kao potrebno mi nešto ili nešto mi je svrbi pa bi počešao. I to takav je taj osjećaj. S tim da psihološki osjećaj je daleko dublji i kompleksni. Psihološki osjećaj, odnosno hrana se vezuje za dosadu, za koncentraciju, za stres, za opuštanje, za sve događaje. I onda ti događaje u kojima se čovjek tako osjeća mogu bukvalno da budu okidači da se ponovo to pokrene. E, u tom kontekstu moj rad sa klijentima se više svodi na predupređivanje svih tih stvari, ako je u pitanju zavisnost od hrane. Kako? Ti imaš u svojoj knjizi jedan deo gde kažeš da ljudima ne treba uzimati ono što ih čini zadovoljnim i srećnim. Tako je. Ali treba postepeno raditi da se to izbaci i da se usvoje neke zdravije navike u hrani. Tako je, tako je. Kako to radim? Razgovaram sa njima. Pronađemo situacije u kojima im se to najviše jede. Okej. I dozvolim u tim situacijama da se jede, ali da se recimo zapiše. Jako dobro je tu voditi dnevnik. I nije nikakav problem ako ti se jede slatkiš. Okej, uzmi pojedi ga, tog trena je tenzija neka. Znači, pojeo si. Okej, zapiši kako si se osjećao pre slatkiša. Zapiši koliko ti je taj slatkiš pomogao da se bolje osjećaš ili se osjećaš gore. Najčešće iz mog iskustva ljudi se osjećaju gore. Kaže, bio sam pod stresom, posvađala sam sa mužem, na primjer, to najčešće žene mi kažu, posvađala sam s mužem, pojela sam čokoladu i onda sam razmišljala kakav si ti lik, opet si pojela čokoladu, opet se vraćaš na staru i tako dalje. A ta griža savesti nam je česta. Jeste. Posebno kada znamo da ulažemo u sebe, u fizičku aktivnost, u sve da pojedemo, to kažemo, e, baš mi to nije trebalo. Da. Pa naučne istraživanje u stvari ukazuju da jednom nedeljno ako se to radi, to je zapravo dobro za dijetu. E tako, jednom nedeljno ako aha, uzmeš... Aha, to je kao taj dan kada se može da se jede. Da, ali ne bih nikada rekao cheat day, rekao bih jedan obrok. Jedan jači obrok za doručak ili jači obrok za ručak. Da. Zašto? A često se dešava recimo da nam se uveče prijedu neke palačinke sa nekim sosevima, s kremovima, pa kažemo jao, ali ću sada da smažem jednu palačinkicu, a? Jeste, baš tako. A zašto se to dešava? Zašto? To se dešava zbog promene našeg crevnog mikrobioma. Što više, dakle, mi mikrobiom u crevima smo ugostili evolutivno i on se pita isto jednim delom šta ćemo mi jesti. Ako mi svakodnevno jedemo junk hranu, onda će doći do toga da mikrobiom nauči, odnosno se razviju bakterije koje razgrađuju takvu hranu i one će tražiti tu hranu. Kada će tražiti? Pa kad je hormon stresa najniži. Dakle, hormon stresa se ujutru luči, oko 11-12 visoki i polako pada. Oko 8-9 uveče kada padne hormon stresa, creva se prokrve, tada se bakterije pitaju. I bakterije pritiskaju određene dugmiće, tako ćemo reći, na kontrolnoj tabli i kažu, e, sada ti se baš to jede. One zapravo pokušavaju da se najedu. I ja njih nazivam mali monstrum. Dakle, naš mikrobiom je mali monstrum. Ako je vaspitan, ako vaspitamo svoj mikrobiom, ako on bude šarenolik, ako ima puno različitih bakterija u njemu i gljivica, nema problema. Ali ako jedemo stalno jednoličnu ishranu, ako jedemo stalno junk hranu, a to je jednolično, onda će doći do toga da mikrobiom stalno to i traži. I potrebno je vreme da se on prevaspita. Odlično si ovo objasnio. Želim sada da te pitam sljedeću stvar. Otešlo mi je sa pameti, a cijela istina je, ali ajde, to ću da se setim. Šta je TEND? Ja sam to u najavi rekao, da si ti idejni tvorac ovog, da kažemo, programa, načina vežbanja i uopšte
filozofije zdrave ishrane i vežbanja. TEND, da pojasnimo. Svako slovo ima svoje značenje. Tako je, to je akronim koji u stvari znači trening, edukacija, nutricionizam i dijagnostika. Sve si pokrio. Tako je. Zajedno sa Sandrom Bošković, mojom koleginicom, sam to osmislio. I u suštini, kroz svega od toga, kroz trening se provlači i dijagnostika i ishrana. U samoj ishrani se provlači dijagnostika, dakle, provera vitamina, intolerancija na hranu, provera nivoa minerala, krvna slika, jel tako, koja će nam reći u kakvom stanju je čovek. To je jedan program koji mogu da koriste treneri i mogu da ga koriste nutricionisti. Dobro. I za sada mi u Novom Sadu radimo po tom programu i na Banovom brdu Life Sport, još jedan klub, radi tako. Ubrzo će to biti i u Obrenovcu, a radimo još na neke sporozume. Kod Acelimića u Life Sportu. Tako je, kod Acelimića. Da pozdravimo njega. Da. Znamo da nas gleda sada. Da, tako da će to biti sada, mi se nadamo, jedna vrsta programa koja će se raditi šire u Srbiji za početak. Dobro. I važno je da apelujemo na ljude. Dakle, nije poenta u besomučnim treninzima, u iscrpljivanju, u gladovanju, već u pametnom vežbanju. Tačno tako. Ti moraš prvo znati gde si, da bi znao gde ideš. I upravo se... A neko idem do teretane da bih išao. Tako je. I onda nemam rezultate, onda se demorališem i ništa. Ne može. Morate da angažujete ljude koji se razumeju to i da prosto samim tim pokrenete svoj organizam od nule, što bi se reklo. Tako je. Da vidite sastav svog mišića, vode, telesnih tečnosti i svega. Jeste. I što se tiče same kinezijologije, odnosno nauke o pokretu, dakle, prvo se ispita da li čovek ravnomerno gazi na levoj nozi i na desnoj nozi. U kakvom položaju mu je kičma? Ne gazi. Koliko, tako je. Koliko su mu snažni određeni mišići i koliko su snažni oni mišići koji rade suprotno od toga. Da. I on se radi samo na aktivaciji toga. Da. Jeste. Ovako, putokazi za život pun zdravlja i blagostanja. Jedna izuzetna knjiga koju si ti napisao. Dugo si radio na njoj. Mnogo je tu bilo istraživanja, mnogo činjenica koje si obradio. I stvarno je preporučujem, dakle, putokazi za život pun zdravlja i blagostanja. Zašto bi tu knjigu trebalo da svaki laik, po znacima navoda, pročita i šta će iz nje da sazna? Nezahvalno mi je da ja pričam kao... Ne, zahvalno ti je, ti si stvarno jedan naučnik, ja tebe zato zovem ovde, jesi stvarno stručan za to što radiš i što pričaš. Da, ja ću reći povratne informacije koje sam dobio od ljudi. Dobro. I sada knjiga je štampana u 500 primeraka, do sada je skoro sve prodato, oko 30 je ostalo za mesec dana. Ja je imam, moram da kažem, da je knjiga super i stvarno vam savjetujem. Ja sam pola pročitao, tako da ostatak sledi. Da, pa ja sam tu u stvari se trudio da obuhvatim sve. I disanje koje utiče na naš nervni sistem, dakle i creva i ovo što sam malo pre pričao o mikrobiomu i što sam pričao o gladi. Obuhvatio sam ishranu, obuhvatio sam trening, obuhvatio sam taj ritam dana i noći, cirkadijalni ritam, i hormone koje su vezane za tu. I na kraju sam napravio jednu vrstu programa koju svako može da implementira korak po korak. I objasnio kako da se izvede na pravi put. Htio sam te pitam ovo malo pre, pa sam zaboravio. Ajmo da našim gledaocima sada kažem. Šta je to zdravo da se jede što sadrži omega-3 masne kiseline, a šta je to što je nezdravo i sadrži omega-6? Ti si negde i rekao, to su rafinisano ulje i tako dalje. Ali hajmo da damo nešto konkretno. Znači, evo sada je 11.46, ljudi se spremaju da možda idu do pijace neki koji su kod kuće, koji ne rade, ide nam vikend, pa da kupe te namirnice u marketu, u pijaci. I šta je tu važno? Da to ništa nije mnogo skupo, samo treba pametno da se kupuje. Ja tu uvek govorim. Ovako, najpametnije je ono što je i najprostije i kako su se ljudi hranili prije 60-70 godina. Da, ne sad izmišljaju razne neke stvari. I jesti sezonski, i jesti domaće, jer naš mikrobiom, naša creva, rade u odnosu na naše okruženje. Jasno. I na mesto odakle smo rođeni. Dobro. Uzeti hranu koja je sezonska, uzimati hranu koja je sveža, ne birati ribu, ne uzimati sada oradu koja je gajena, pokušati naći divlju oradu, ista je cena, potpuno isto sve. Dakle, i divlju ribu, bolje uzeti od nekog ribara ribu, nego uzeti ribu koja je gajena. I sada samo sekund vratim omega 6. Dakle, nije omega 6 samo po sebi problematična. Problematična je omega 6 sa visokim insulinom. E, šta je to? Dakle, kada se puno jede slatkiša i onda se još i jede srpska domaća kuhinja, onda dolazi do toga da se stvaraju zapaljenja. Dokle god je insulin nizak, od omega 6 kiselina neće nastati upala. A koje su to namirnice? Daj neke. Sa visokim insulinom i omega 6.
Šta je to štetno? Namirnice, to su čips, smoki, takve stvari. Slobodno, čips, smoki. Čips, smoki, ti štapići, jel tako. Globalno te grickalice, ove kako se čokolade i tako dalje, i tako dalje. One su najveći problem. Ali možemo slobodno reći i pekara, jel tako danas, koja sve pravi. E to, molim te, apelujemo da se pekara ne jede. Ovde samo sa kesama nekim se čuju ljudi, moje kolege. Ne mogu da im objasnim da nikako se ne ide u tu pekaru. Kaže, jedem zdravo pecivo. Pa da ima zdravo pecivo? Vrlo teško. Ima, ali da ga ti kući napraviš i da napraviš hleb i heljdu i sve ostalo, mislim, to ima. Tako je, pa čak i one fancy pekare, tako kažem, često koristi margarin. Kao beskvasno, pa naravno, uzmeš onaj štapić kao beskvasni, a on sve masno ti ostane u ruci. To znači, nije puter, nego je margarin. Jeste, tako je. Pa naravno. Ili sojin ulje, da. Daj, sojin ulje. Dobro, dakle, samo povrće, riba. Tako je, i može, zašto ne domaće meso, zašto ne jaje. Ja ću i rađe pojesti beli hleb, nije nikakav problem. Pojedi parče belog hleba, ako će ga i sam napravi, nije nikakav problem. Da, dakle, bez konzervansa, bez aditiva. A kvasac? Kvasac je sasvim u redu. Mi smo sad u poslednjih godina stalno smo akcent stavili na sodu, bikarbonu i tako dalje. Suštinski hemijski proces koji se dešava je isti. Stavio kvasac, stavio sodu, bikarbonu. Dobro, želim da te pitam još sljedeću stvar. Za one koji ne znaju, ti si nutricionista, ti si u stvari čovjek koji se razume u sport. Da, bokser? Tako je. U penziji ili... bokser u penziji, dobro, ali dosta uložeš u svoju edukaciju. I ko je Strahinja Kukić, da predstavimo našim gledaocima? Da, pa ja sam master sporta i fizičkog vaspitanja. To je bitno da čujemo. Prevashodno, a potom sam završio studije za diplomiranog nutricionista ovdje u Beogradu na Visokoj zdravstvenoj školi. A umeđu vremenu sam završio edukacije iz kvantne medicine, akupunkture, homeopatije, fitoterapije, DNS-a, tako određenih disanja, Butejkov program disanja i tako dalje. Konstantno se unapređuje. Da, disanje je jako važno. Mi smo o tome govorili pre nekoliko dana kada je tu sedeo Srđan Zirojević. Čovjek se bavi nekim drugim stvarima, inače između ostalog i fudbalski trener. Koliko je šuma bitna i to pravilno disanje, dakle udah i izdah, kako treba da ide. Jer mi ne znamo da dišemo. Tako je, tako je. Dišemo samo plućima, a treba stomakom. I tu se, tačno tako, i tu se opet vratimo na hormon stresa. Dakle, što je viši hormon stresa, ubrzanije će biti disanje. Jer disanje ima funkciju samoregulacije emotivnih stanja. Dakle, mi kad smo pod tenzijom, ubrzano dišemo. Kada ubrzano dišemo, mi izbacujemo previše ugljen dioksida, a ubacujemo previše kiseonika u telo. I telo da bi se zaštitilo od previše kiseonika, dakle obrnuto od onog što su nas učili u školi, da bi se zaštitilo od previše kiseonika, dijafragma se podigne i ne dozvoljava duboke udahe. Tačno. I tada im je dah plitak, a dijafragma je neaktivna. To je ono kad se uplašimo. Tačno tako. I onda je muka, je li tako, muka se dešava. Zato što se podigla dijafragma koja zatvara želudac. Dakle, podigne se dijafragma i kada se dijafragma podigne, onda nema aktivacije dubokih mišića koje održavaju zdravlje kičme. A, vidiš kako je to sve povezano. Da, i to sam pisao u knjizi. Dakle, onda će se lako dogoditi bol u ramenima, u vratu koji je prenapregnut, u donjim leđima. To je sasvim prirodan redosled stvari. I kako vreme prolazi, ako tako nezdravo živimo, to sve ostavlja reperkusije po naše zdravlje, posljedice. I onda nam počne da nam fali, jedno po jedno otkazuje. Kao kako? Pa tako što nisi na vreme vodio računa. I upravo su sportisti pravi primjer toga, posebno danas sportisti koji govore o značaju ishrane, o značaju molitve, o značaju meditacije, o značaju opuštanja. Mi se smejemo. Da, zapravo hrana podiže hormon. Ti sad kad imaš sportistu koji trenira 5-6 sati dnevno, pa onda još jede lošu hranu, dakle 5-6 sati je podizao hormon stresa, jer trening podiže hormon stresa, pa je onda jeo lošu hranu, pa onda nije disao kako treba, pa se nije opuštao, to je previsok hormon stresa koji će dovesti do pucanje najslabije tačke u telu. Isto tako je i sa menadžerima, i sa direktorima, i sa ljudima koji rade po ceo dan. Dakle, oni su isto kao sportisti, 6, 7, 8, 9 sati dnevno treninga, pa onda dođe na to lošu ishranu, pa dođe na to loše disanje, pa dođe na to loše spavanje i pukne hormon stresa jednostavno dobro. Evo, samo za kraj da kažemo, kada govorimo o slatkišima, nije sada, ne možete baš nijedan da pojedete, ali ako želite da ga jedete, kad da ga jedete, u koje doba dana, kada je, da kažemo, prihvatljivo? Ovako, ja bih rekao između 3 i 5. Po dnevnoj, po kineskoj tradicionalnoj medicini, to je vreme pankreasa, odnosno vreme slatkog. Ja jako poštujem tu medicinu. Između 3 i 5 se osjećamo, ne znam da li ste primetili, ili najumornije. Tačno. Najumornije. I to je normalno, to je prirodno da se osjećamo tada umorni. Tada bi trebali zapravo malo se odmorimo i tada uzeti slatkiš i nije toliki problem.
Dobro, znači nikako ujutru, nikako uveče? Nikako ujutru i uveče. Uveče ne, zato što će blokirati hormon rasta. Ujutru ne, zato što je šećer u krvi već visok. Već visok. Tako je. Dobro, pametno smo to rekli. A, izvini, šta misliš, mnogo pitanja za tebe. Šta misliš o keto ishrani? Ovako, keto ishrana mislim da nije najlakši put. Nije najlakši put za gubljenje kilograma. Zbog čega? Opet se vraćam na crevni mikrobiom. Dakle, što više mesa jedemo i što više jedemo jaja, u crevima se razvija jedna vrsta bakterija koja se zove bakteroidi. Bakteroidi su majstori za cepanje proteina koje jedemo kroz meso. Ali zato su isto tako majstori da sve ugljene hidrate koje pojedemo daju nama. Jednom kad se završi keto dijeta i čovjek krene da pojede parče hleba, nešto najnormalnije. Dobro. Dakle, pojede parče hleba, to ga ugoji. Zato što u normalnim okolnostima jedan deo ugljenih hidrata koje pojedemo, naša creva razgrade. Mi nikad ne dobijemo energiju iz njih. Da. A ako imamo puno bakteroida, mi ćemo svu energiju iz ugljenih hidrata dobiti. I lako ćemo vratiti kilograme. Otuda taj čuveni jojo efekt. Jojo efekt. Znači keto sa velikim znakom pitanja. Tako, možda nedelju dana, dve nedelje, neki kratak period, ne gurati to kao životni stil. Srakinja, divan si, bit ćeš ponovo moj gost, uveće vam. S obzirom da već vidim da veliki broj ovih gledalaca mi piše putem mog Instagrama TV Nemanja. Tebe mogu da nađu također ljudi na Instagramu. Da, Strahinja Kukić. Ili mogu feedbox.ns. Feedbox.ns. Hvala ti veliko na gostovanje što si došao iz Novog Sada. Idemo sada na EPP, a nakon toga se ponovo vraćamo otvorenom studiju sa Nemanjom Velikićem.